Kula najveći, najlepši, najvažniji objekat koji će predstavljati novi landmark Beograda. I mi smo se dogovorili da već pre kraja 2016. da spolja Beogradska kula bude potpuno gotova. Nemoguće da je kula Beograd bilo da će do 2016. bude završena. Ne znam, mislio sam da može da iz džiklja da se digne, kao što vidite, diže se do 10. sprata, prosto nemoguće bude završeno, nemoguće radovi tako kratko traju. Da već pre kraja 2016. Nemoguće da je kula Beograd bilo da će do 2016. bude završeno. Da već pre kraja 2016. Nemoguće da je kula Beograd bilo da će do 2016. bude završeno. Da već pre kraja 2016. Nemoguće kraja 2016. Nemoguće